Marko Đedović je uvek u toku sa dešavanjima u Elitu i jedan je od redovnih komentatora, pa se tako i sada oglasio o aktuelnoj situaciji. Pošto su Terza i Sofija zvanično stavili tačku na njihov odnos jer je, kako Sofija kaže, Terza u depresiji. Marko je doneo svoje mišljenje o trenutnom dešavanju između njih dvoje. Foliraža klasična i od njega i od nje. Niti on depresivan zbog Milice ili toga stigloga. Niti ona zbog raskida. Krpe da palimo, ne bi ih isterali odande, ja da ti kažem. Poznajem učesnike jako dobro kao i njihove postupke. Sve će rešiti večeras u krevetu. To je dokaz koliko im je teško zbog bilo čega. Zamisli na svu muku u životu, ako je imaju, da te uhvati neko onako da naskoči na tebe i ti da se baš potrudiš da to bude onako baš kako jeste. Rekao je Đedović te dodao, budalaština. Kako od tolike sikiracije, kajanja i lošeg stanja ne dođe do seksualne disfunkcije, barem na kratko. Tako da nemoj meni da pričaju o tome, ja teletabis nepismeni nisam. Ide petak, neko ih naložio da Milica ulazi, pa da se izuju pre potoka. Kakva crna kajanja kod ljudi koji ne posjeduju svijest, smehotres. Još su mi smešni i oni koji poveruju u to, pardon, bezumlja. Kako kod njih tako? I kod ovih što komentarišu, zaključio je Đedović.